Pre svega, želim da vam kažem da sam srećan što sam danas ovde. Pirot je danas mesto gde će se 19 klubova iz centralne Srbije takmičiti. 225 takmičara imamo. Zahvaljujem se, pre svega, ja se izvinjam zbog mikrofonije, pre svega zahvaljujem se Plivačkom savezu centralne Srbije i Plivačkom klubu Sveti Sava na predivnoj organizaciji. Malo pre sam rekao na jednom drugom događaju da mi imamo puno ideja i da sanjamo velike snove. E pa više ne sanjamo da je Pirot grad sporta, to je očigledno. To što ste danas ovde zaista opravdava činjenicu da Pirot već godinama ulaže u sport, da je ideja da napravimo, izgradimo ovaj zatvoreni bazen bila dobra, a da je ideja da izgradimo otvoreni bazen još bolje. Želim vam da se lepo provedete u Pirotu ova dva dana, da ponesete dobre uspomene, da steknete nova prijateljstva, a što se tiče pobednika, samim tim što ste danas ovde već ste pobedili. Želim vam sve najbolje. Prijatno.